Dečija nedelja koja se ove godine obeležava po sloganu Veliko srce dece Srbije. Manifestacija je posvećena unapređivanju podsticajnog zdravog i bezbednog okruženja u kom deca mogu da razvijaju svoje potencijale. U obeležavanje Dečije nedelje aktivno su uključene i sve škole sa teritorije grada Vršca, a jedna od mnogobrojnih aktivnosti organizovana je danas u osnovnoj školi Jovan Sterija Popović pod nazivom Mi, a ne samo ja. Savremeno društvo je dovelo do međusobne izolovanosti, do smanjene direktne komunikacije, do manje vremena koje posvećujemo jedni drugima i to vodi u otuđenost, osjećaj nezadovoljstva, straha koji se javlja kod učenika i samim tim prelazi u asocijalnost, agresivnost pa i nasilje kao prividni odbrambeni mehanizam. Naš zadatak je da zajedno sa roditeljima pomognemo u prevazilaženju ove krize, nazovimo krize međusobnih odnosa i komunikacije. Akcija Mi, a ne samo ja je počela u našoj školi sa ciljem da se učenici zbliže kroz edukaciju, sport, van nastavne aktivnosti. Ona će se razvijati i nadograđivati sa stavom svih nas da negde uvek može bolje. Ne možemo da kažemo da smo dovoljno edukovani, a ne ni da smo dovoljno ljubazni. Sve je to proces koji zahteva trajanje. Ovogodišnje aktivnosti u okviru Dečije nedelje usmerene su pre svega na ukazivanje posebne važnosti na razvoj empatije, vršnjačke i međugeneracijske solidarnosti i dalje izgradnje sigurnog društvenog okruženja koje podržava vrednosti tolerancije. A to su ujedno i poruke koje su svojim vršnjacima uputili i đaci osnovne škole Jovan Sterija Popović. Pošto je tematska nedelja bila mi, a ne samo ja, najviše smo pričali na časovima matematike i pričali smo o empatiji, kako treba poštovati jedne druge i da svako, i nastavnici, i roditelji, i drugari su svi tu kada nama nešto treba i da svi moramo budemo jedno i da ne gledamo samo nas, nego da gledamo sve zajedno. Znači, ceo razred gledamo, ne samo nas. Naučila sam dosta o empatiji, o drugarstvu, o ne znam, tako nekim... Kaži mi, da li po tebi ima dovoljno empatije među tvojim drugaricama i drugarima? Pa među mojim ima, da. A da li misliš da bi inače trebalo da je bude više? Pa možda, da. Moja poruka je da ne trebamo samo na sebe da mislimo, nego i na druge i da trebamo da poštujemo i tuđe mišljenja i da ne razmišljamo samo o sebi. Ja mislim da je empatija najbitnija u drugarstvu i u životu. Da li misliš da je ima dovoljno ili bi trebalo da bude možda više među tvojim vršnjacima? Pa ja mislim da bi trebalo više da je i bude. A zbog čega tako misliš? Pa ne znam, mislim da je bitno kako se i drugi osjećaju, ne samo... Mislim da nema dovoljno empatije, da moramo više da radimo ka tome i da svi verujemo jednim drugima. Ima dovoljno empatije među drugarima. Na početku godine smo pričali na temu mi, a ne samo ja. Pričali smo i druge teme, da je najbitnije drugarstvo i da sve ostalo možda čeka pored škole, ali mislim da ima dovoljno empatije. Podsećamo jedni druge na naše prijateljstvo, šta smo radili jedni druge za nas, za njih. Kao što glasi mi, a ne ja. I kaži mi, da li se međusobno podržavate? Da, kada je u pitanju neki kontrolni ili nešto, uvijek sarađujemo. Dakle, skladan jedan razred, možemo reći. Pa, da. Da li misliš da treba ovako više radionice da bude? Da. Je li se dovoljno priča sa psiholozima, nastavnicima, drugarima? Da. Dakle, ima dovoljno empatije među drugarima. Ovom prilikom đaci osnovne škole Jovan Sterija Popović puštali su plave i crvene balone, koji simbolizuju upravo zajedništvo, jer se u ovoj školi tim bojama označavaju prepodnevna i popodnevna smena. A od mnogih poruka o empatiji i međugeneracijskoj toleranciji upućenih svojim drugarima, za sam kraj ostavili smo i jednu najzapaženiju. Moja poruka svim drugarima bi bila da ne trebaju da se tuku, nego da trebaju da se druže, jer je mladost kratka i život je jedan.